lepim sa lepim. Sad ide, boli me kara. Počeo video lepim gestom, sad će da snima našu lepu konverzaciju. Prvo da stisnu sam. Ok, pošto ja snima razgovor, verovatno da. Prvo da naglasim da meni je ovo ovo sve glupo. Šalim se. Da ćemo svi da idemo pakao i da je život sranje. I da je život over... Ono što bih rekli Amerikanci overrated. Ali vi niste Amerikanci. Onda vi ste Englezi. Vi što je isto. Mada niste ni Englezi. Ne znam šta ste. Ne znam kako da vas prepoznam u svakom slučaju. Ovdje neka, možemo da komentarimo, ovdje neka deca su se skupila. Samo da kažem da ja nemam pojma ništa o američkom futbolu, mada meni je rečeno da ni oni nemaju pojma ništa, tako da ja mogu da pričam, jer onda that's equality, dude. Čemu moći da komentarišemo, onda to cvijek je osnovno. I prvi napad ima Kraljevo, Royal Crowns. Nemam pojma ništa to znači. Mislim, znam da je Kraljevo Royal Crowns team, ali ne znam kakav napad. Se biju članost. Vjerojatno hoće, a da jeste u flengom, gdje se ne biju. Moj otac se dere. To nije normalno, ali to radi svaki dan, tako da to nije ništa neobičajno. I evo ga prvi napad Kraljeva. Sad su se nešto rastrčali. Samo Johnny ovak. Po terenu, neko se deo. Prvi napad Kraljeva, malo oslabljen. Ali dobro, ako pogledamo tim Jagodine, oni su još znatno oslabljeni. Tako da, dođemo na isto. U svakom slučaju, ja moram da prokomentarišem, dresovi su užasno ružni, ko se setio kombinacije crveno i ljubičasto. Trebali su samo još ciklama roze da stave, sve bi bilo kompletno, ja vas molim. Ja se ovo razumem, verujte mi. Samo pazi da ne oboriš kameru. Ako bi bilo moći da neko obori. I evo, prvi snap. Dimitrije Dimitrović. Ide akcija. I ja, loš pas Strahinje Jovančevića ka njegovom imenjaku Strahinji Kostiću, zvanom Johnny. Malo je pao, u svakom slučaju, ali ne, ja, da sam ja to radila, ja bih verovatno slomila vrat i crkva, tako da ne mogu da ništa kažem. Evo, 100% igri u staru 15. Pazite što vam kažem. I pogodak, igri u staru 15, ostao Dimi sam, ide Dimi, trči Dimi, dobar Dimi. Dimitrije Mitrović je osvojio nekih možda desetak jardi, ne mogu da vidim odavde. Zašto, i još jedno pitanje, zašto koristite jarde? Mislim, ja razumijem da je to američka mreža, možete metre, nešto, da mi obični smrtnici znamo o čemu mi se priča. A šta da se radi? Takav je sport. Novi napad, Kruna. Mi smo obični smrtnici. Ide Strahinja Kostić, ide u sprint, ajde, i touchdown, Strahinja Kostić! Neverovatno trčanje! Oh! Kakvo trčanje Strahinje Kostića! Svaka mu čast, ja, da sam na njegovo mesto, ja bi slomila vrat mlade. Neverovatno! Okliznula bi se. Tako da, vi obični smrtnici ovo ne možete da izvedete, kako vas nije se motra. I pretvaranje. Vi sedite ovde u vašim stolicama udobnim dok on trči ovde. I kome će baci pas? Dimitrije Mitrović! I koliko, nisam siguran da li uspio da osvoji pretvaranje, odavde se ništa ne vidi, mislim da jeste. Ja ne znam šta pretvaranje. Pa ima za jedan i za dva. Sada izlazi prva odbrana. Ne znam kako drugačije da ti je obisno. Okay. Sada izlazi prva odbrana Royal Crownsa, takođe oslabljena, ali zato tu je, ako očite ovog čupavog sa rednim brojem 10, zvanog Luka Radaković, on je... Ja sam čula da on voli da zajebava ljude. Jeste, ali dobro, on je glava odbrane. Nemojte da zajebavate ljude. On je glava odbrane, evo, blica Viktor Tanasković. Ide Viktor u blic, ide trčanje, ajmo, zaustavite. Ovo je mali Vanjica, ne dajte malo Vanjici. Mali Vanjica osvojio do nekih skoro pola terena.
bravo za malog Vanjicu, shout out. Ja predlažem našim igračima da malog Vanjicu samo roknu ramenom i on ostade nepokretan. Sramo zbilo te nas fizičko nasilje prvog stepena. Ajde, Luka! Šta ja znam, ja se ne bavim time. Bože, Lukance, ode obošu ocenje. Inače, ovaj što je, ovaj izgleda, vi se zove sa načelima Šulca, da znate, to mu je tajno ime. I sada je Vanjica stao na kvotera. Da vidimo šta će Vanjica da uradi. On se mnogo ljuti kad ga ja zovem Šulca, ali to je zato što je to njegovo tajno ime. Jagodinci igraju neki trips, idu u krštanje i ne hvata najbolji igrač Jagodine, Stefan Pavlović, zvani Palma. Palma po njihovom gradonačelniku debilu. Već je, Palma je gradonačelnik Jagodine. Jest, cjelavko. Jagodinci imaju novi napad, pokušat će da na domaćem terenu Kraljeva nešto ostvare. Ljudi, možda se ne razumem u ovo, ali se razumem u politiku, da vam ja kažem, to je debilčin. A taj gradonačelnik za ovog ne znam. Jagodinci imaju napad. Igraju novu akciju, igraju neki trips desno. Sad ćemo da imamo šta će da urade. Ukrštanje Pavlona. Radi neki wheel. Moraju da čuvaju Pavlu. Ništa od napada. Loša bačena lopta mladog malog Vanjice. S ovim mali što je se prosuo ovde. O, imaju povređenog igrača Jagodinci. A Jagodinci imaju svega šestoricu igrača. Ovo će da bude jako nezgodno za Jagodince. Jadni Jagodinci. Što su prosili ovog? Morat će 40 minuta da igraju sa svih pet igrača. To će da bude sa jako naporno. Sa svih pet igrača, ekskluzivno. To je neverovatno. Da igrate i napad i odbranu sa samo pet igrača, to ume da bude izuzetno naporno i frustrirajuće za mlade igrače. Jadni mladi igrači, ja bi se ubila da sam na njih. Aplauz za mladog Jagodinca. Bravo. Jadan mali Jagodinac, mi nije ličan. Mladog Jagodinca koji dalje nastavlja da igra. Oni, čekaj, on se tu prosuo tu i oni dalje nastavlja da igra protiv kukaca. Ja bi neko ubila, pa bi išla da se odmara. Opet trips desno, ali neka drugačija akcija. Centar se otvara, međutim... Interception! Interception Viktora Tanaskovića! Ja čula sam da je to mnogo dobra stvar ako neko upati interception. Jeste. Sad Kraljevo Royal Crowns imaju napad. Bravo, Viktore! I mislite što hoćete, meni ispod svetića, i nije fair što mi ispod svetić, tako to sam morao. I sada izlazi napad Kraljeva. Da vidimo šta će da uradi. Napad. A se uvijek potrudi da napravi malo sranje, a se niko spira. Evo ga. Napad igraju neki Twins. Twins levo. Sad ćemo da vidimo šta će da urade. Ide napad. Baca Strahinje Kostiću. Šta će da uradi Strahinja Kostić? Šta će da uradi? Dobro je dogurao. Jadna osoba koja će morati da ovaj video kropuje i edituje zato što će morati da sluša ovo naša sranja. Osvoja nekih možda 11 jardi. Da vidimo šta će dalje da urade. Pitam se kad prava bude pravili highlight video, koji će rap muziku da stavi? Strahinja Kostić! Neverovatan pas Strahinja Jovančevića do Strahinje Kostića za novi touchdown Kraljevo Royal Crownsa. Bravo za Kraljevo Royal Crownsa, ne šalim se. Znam engleski. Ubijem ti ove mušice. Iskreno budem, ja lepo znam engleski kad pričam ovaj. Pretvaranje. Da li će bude uspešno pretvaranje? Inače, ovu priliku bih mogla da iskoristim. Double fake, au! Malo je falilo da Jagodinci uhvati interception. Šteta, ali ipak maše.
Ljudi, ja bih samo da iskoristim ovu priliku da uzmem, da reklamiram Aleksandra Vučića, da glasate za njega u sljedećim predsjedničkim izborima. Sad ne znam da li je dozvoljeno da predsjednik ima dva mandata. Jagodinci igri neku običnu formaciju, da ima šta će da urade. Mali, i običan hand-off, mali Vanjica, ali nema pored moćnog Nikole Markovića zvanog Xbox. Zašto ga zovu Xbox? Zašto je to... Verujem, nemam pojma. Voli dečko igrice, 100%. Nemojte decu da provodite mnogo vremena za kompjuterom, vidite šta je od mene to napravilo. Sramo me bilo. Dakle, današnje deca, oni su hipnotizovana kompjuterom. I kazna? Jer kompjuter ima magične... Kazna, bačna, o, ide palma, ali se ostane je palma. Ja iskreno sažaljevam osobu koja će da edituje ovaj video. Ne znam šta ti, Luko, misliš, a ja sam to znam. Morat ću da slušam, ne nekako idem to. Neka joj. To? Ja sam vrlo uspijem. Od početka do kraja, šans. Ja sam zapravo dobro dete. U školi i ljudi me mnogo vole, ali sad došlo sad sam dešao se budu. U svakom slučaju, ovo ništa nije ozbiljno, osim ove kritike za njihove dresove, znači stvarno ne stavljajte crvenu ljubiću, zato se ništa ne slaže. Čoveče, da li ste ikad prošli pored jednog časa teorije boje, znači, ovo pravi ove dresove jebeno. Sada je godinci igra neki Twins desno, fake do Stefana Mihajlovića zvanog Palme i neki novi lik trči s brojem 43, ali ne uspeva veliki broj yardi da osvoji, zaustavlja ga opet Nikola Marković, odnosno Kaj, Nikola Xbox. Nikola Marković je mnogo najbolji lik, vidim ja, vidim. Dakle, mali, ali niko ne zna. Ako sad stvarno nemojte da glasite za Aleksandra Vučića u sljedećim izborima, i sada je Trips desno i Vanjice quarterback, vidimo šta će da urade, koju akciju igraju. Oh, malo loši snap, ali dobro, i nema ništa. Neverovatna igra Nikole Markovića, zaista ne da da se trči, što je zaista odlično. I sada krune. Izgleda mi da imaju četvrti pokušaj, u stvari Jagodina ima četvrti pokušaj, najvjerojatnije za pola. Sad ćemo da vidimo šta će da uradi. Izgleda mi po ovim oblacima da će da padne neka kiša, neki kijamet će da bude. Ispred nas je ovako ovi lepi, mekani, pufnasti oblaci, ali ako... Moraju da zaustave Stefana Mihajlovića, moraju da ga zaustave. Ne! I zaustavlja ga Marko Đokić. Ja ne znam kako te ne smara da komentariš s ovom. Interesantno. Ne znam. Ali ja ne znam ništa o futbolu, tako da ja pričam glavne gluposti. Uvijek imaš tako u sportskim emisijama, jedan stvar da komentariše i sve to, a drugi jede govno. Ja ću da budem ovaj koji jede govno. Sada Jagodinci imaju pokušaj za pet... Jao, kuće ušlo na teren. To. Kakva je interesantna scena. Nemoj da teraš kuće. To je deca animal abuse i ne možete to da radite. Ja. Da bi utešilo kuće, evo ja sad pravim krunu od cvijeta. Sećam se jednom tako kad sam ja bio mlad igrač, kad sam igrao turnir, čini mi se u Jagodini kad je tako jednom ušlo kuće. Sada novi napad imaju Jagodinci. Da li će se neko otkriti? I ništa! Malo je falilo drugi interception Viktora Tanaskovića. Ajde, sad je stvarno. Kučiće ne smete da dirati, to je... Evo, opet Kera, pogledajte ovo, jako zanimljiva scena. Iskrena da budem, to ja bih isto uradila da sam Ker, zato što... Evo ga neki naloženi. Evo ga, trener Korićanac, Tera Kjera. Sada pomoći trener Kiki. Ja mislim da u ovoj uzi ovoj trenerci mnogo naložen. Iskreno da budem. Da je više naložen za njegovu zdravlje. Jadna osoba koja bude ovo slušala. Sada je Godinci imi opet Twins slevo. Stefan Mihajlović Palma je kvoter i baca touchdown za malog Vanjicu.
I jao, šteta, šteta, ali nema veze. Sad ćemo mi njima da damo još jedan touchdown. Tako da. Navijači Kruna, nemojte ništa da se brinete. Ovo su Jagodinci. Evo sad možete da vidite koliko mnogo ljudi, oni su mnogo više osakaćeni od nas. Hiljade ljudi je došlo da podrži Krune. Sada ne možemo da okrećemo kameru jer nam je to zabranjeno državnim zakonom, ali sigurno ima trilijarde ljudi. Moramo da se čuvamo od pretvaranja, jer pretvaranja ponekad mogu i da odnesu pobedu. I ništa od pretvaranja! Odlična odbrana, Kruna! Sad moram da prokomentarišem kako mi žao ove dece, dakle oni samo tu padaju po... I treba da padaju, to je američki fudbal. Samo jako, momci! Napravila sam Krunu ove od cveće, za kuće nije mnogo veliko. Ako ja ću da stavim neku kuću, ću da ga sliku. U izgleda mi da je bila neka kazna, igra se opet. Opet imaju pokušaj za pretvaranje. Da vidimo šta će s drugog puta da uradi Jagodinci. Zamolim svog kolegu koji zna nešto da dokumentariše ovu divnu Krunu koja mi se trenutno spala. Super je. I da li će... I malo je falilo! Da, uspe pretvaranje, ali ne da odbrana Kruna. Prosto nije. Nema ni šanse. Evo ja vam kažem. Ja možda i budem sportski komentator, ovako stare ljudi se smeju na moje pore. Da što niko se ne smeje na moje pore, u svakom slučaju. Novi napad Kruna, pazite blic malog Vanjice, evo znači da ide blic. O, malo loši snap Dimitrija Mitrovića, ali sada pas ka njemu i osvaja nekih, možda desetak jardi. I nastavlja se napad Kruna. Da ga zovete mali Vanjice, to mi nije. Pa znaju ovi u reprezentaciji. To sam ja čuo baš od njih. Čuo sam to što mogu uraziti. I ide opet blic. Ali ovo je fake blic. Nema šta će. I da li će da uspe pas? I hoće! Strahinja Kostić, definitivno. Ovo je njegov treći touchdown. Definitivno zvezda napada ovog tima. Predvodi napad. Neverovatno. Hat-trick Strahinje Kostića, zaista, ovo je, ljudi, ovo je dominacija. Evo ja aplaudiram svaka mu čas. Dakle, oni njega ovde zajebavaju, a on ovo radi. Ja bih protestovala da sam na njegovom mestu, dakle, to je strašno, u svakom slučaju svaka mu čas. Također bih dala tribut ovim moćnom sedenja guzici, bolje spodajne, verovatno imaju veoma... Stara petnestica, da li će da uspe? Da li će da uspe? Dimitrije i neverovatno hvatanje Dimitrija Mitrovića za pretvaranje. Zaista odlična igra i odlično hvatanje. Svaka čast. Pogledaj. Ona će mi pis. A. Sada opet odbrana. Bravo Dimi, bravo Dimi. Ajmo, momci, sada može jedan lagan interception. Ako bude bio neki pas, daj im, zapečate mu sudbinu. Da, shvate da su za džabe dolazili u Kraljevo. I blic Filipa Bešovića, ali ne stiže, nažalost, malog Vanjicu, centar hvata. Nikola Marković za malo da teklo je Jagodinskog centra. Ali dobro je, pa se... To nije desilo. Recimo da sam ja to uradio, sad bi taj dečko pao. I trčanje za vrlo opasnog igrača, ali prolazi Stefan Mihajlović zvani Palma. Da li će Jagodinci uspjeti nešto da uradi iz ovog napada? Ne
Za retarde poput mene, ne stavite kućićima i krunu od cveće. Opet hvata, ali ne može da prođe. Oni se plaše cveće, ne znam zašto. U svakom slučaju nemojte to da radite. Radite to vaši mački. Ne znam da u mačke vole. Svakom slučaju stvarno će o sebi, jer ja sam tradicionalna. Kako mi stoje ovo? To, bez vez. Znam. Zato što mi je malo. Igraju Jagodinci, Twins, levo. Da li će da uspije nešto? Trči, trči, ali nema! Luka Radaković, evo je dominaciju u odbrani. Bravo, Luka, bravo! Daj mi luk bez klica. Daj da prošinjem ovu krunu da može meni da mi na glavu da stane. Loš snap Jagodinskog centra, da li će to da uspe? Bravo Marko Đočiću! Blokira pas. Da je možda ispravio drugu ruku, imalo bi šanse za interceptionom, ali ipak on je htio da ide na sigurno. Htio je samo da blokira pas, da. Kako treba? Da spreči 40 minuta, mislim trebalo bi, ako nisu ništa menjali. Verovatno jesu, jer oni su, upravo sam se ožarila o Koprivu, da znate to da mi Zustavljaj, zustavljaj! Touchdown! Palme. Uspio trčanjem da osvoji touchdown, nažalost, ali dobro. Samo dalje, samo jako. Ja bih poništio ovo pretvaranje za dva poena. Pogledajte kako je, kako mu je izvučen dres, kako mu pokriva flag. Ljudi, ja bih isto, ali pre toga da bih pitao, opa, sad je neka kišica. Pa. Ali prosto, mi smo Kraljevčani, navikli smo se, borimo protiv nepravde, tako da samo opušteno. Samo opušteno. Kad smo već kod nepravde, pitanje za publiku glasi, šta mislite o komunizmu, dobra deca? Znam da ste vi živeli u doba komunizma, kogod da ovo edite, ono 20.000% žive u dobu komunizma. Tako da je moje pitanje glasi, šta mislite o komunizmu? Iskreno, naši fanovi uglavnom misle da je to samo dobra ideja na papiru, ovako nije. Upuži jadno, pa nisam ovako ovo ide gledala. Ne znam šta ti misliš, Luka, ali ja žalim na osobu koja će ovo raditi. A što, ko edituje ove videoslike? Nemam pojma, stvarno. Če osnovno edituje? Najverovatnije. Najmine. Never. Ona. Ok, onda pozdrav za Čosa koji će morati ovo da sluša me. Primite moje savjete. Jao, kako loša akcija, kruna. Kako ispuštanje Aleksandra Pavlovića zvanog Coja. Iskreno budem, glupa sam za ovo, ali mogu ja da kažem, da se složim da ste mnogo, da to bilo mnogo glupo i da ne morate to da radite. Glupa i Lili što moraš da prihutiš me. I'm
Nešto me sad mrzi da komentarišem. I mene. A evo ga opet kucon. I ga kuconski tukav. Kuca, hajde, daj bolje ljudi opet u te. Ja, evo ga ovaj kjer s treninga. Što ima jedno plavo, jedno brano oko. Da. Tu. Probala sam da mu stavim ovo od cveća, ali ne voli. Bravo! Griba! Znači šta ti Kako loš snap centra. To mora da se vežba prosto na treningima. Svaki put, 5 minuta pre treninga, 5 minuta posle treninga. Upravo ću i tako u krug. Veoma poverljivu informaciju koju sam dobila od sumnjivih izvora. Oni su na treningu drugiri. Kada se izvija. Brate, ja sam rođena za komentator. Bravo, Fulio, Džun! Ne, oni tamo dole kad dođu. Također naši medicinari su rekli da je dranje loše za vaše glasne žice, da ne smete toliko da se derete. Tako da to je dobar ovaj savjet za ove što se deru stalno cijel dan. Nemojte da se derete, to nije da zdravite. To je loše za O, kako ispuštanje centra. Jo, Bože, kude je iza nas? To je ono što sam ja rekla prošli put. Dakle, sad će biti provala oblaka. Mislim, jeste da je ispred nas jedan veliki beli oblak, što kamera ne može baš da uhvati. Ukaš, ako kamera ne snima? Snima. E, piše rec. A malo glupo je to što... Glup je ovaj ugao, brate. Nakrivo je se. Ali dobro, što te... Pa da. Ajmo, Džavi! Ajmo, Kulio! Evo ga opet hero. A dobro, sad je zaobišao teren. Moram samo da kažem, ovdje su nas zatvorili, imala je jedna kapija i onda su nas tu zatvorili. I Kera su isto tu zatvorili da bude u terenu s ovim što nosi. To je animal abuse. Mene je stvarno žao čuosa što moram uvijek. Iskreno budem nerazumljen sa američki futbol, ali ovo je bilo wow. Stvarno jeste. Pa evo kako trče, a sivo će na mene. Ali šta je sad? Što je stavio sve? Što su sve kupili od kolopci, što je stavio? A, sad je novi kolopci. Sad su se svi rasporedili. Bravo, natak! Bravo! Stop it!
Bravo. Ja mislim da je dobro. Nešto sudija sad priča, mi ne mlati rukama, ja do kraja. I šta je rekao sudija? Pitat ćemo našeg eksperta. Ekspert kaže da nema pojma. Super, dakle, verovatno što je vole da nam zajebe tim u svakom slučaju. To uglavnom što su dije i radi, to je njihov posao. Da, pa to. Upravo je neko rekao jer je to tvoj posao, sedi i pij vodu, dakle. Deco, ako radite nešto što nije vaš posao, idite da pijete, prvo sedite, to je vama važno, i onda pijete vodu. To kažu eksperti. Pa ne igra odbrano, od Marija. Ovo je Luka Radak, on vojsko zajebava, on igra. Da. Zajebava. Se brani. Pre napadao, sad se brani. Također, kad smo ih kod zajebavanja, želim ovu priliku da iskoristim, da pozdravim sve ljude koje previše sa interneta, koje se povređuju za... meni malo, ne budu preko sili svoje usta. Ajme, kruner! Čuvaj, čuvaj! Bravo! Ovaj sa dugom kosom je uradio dobru stvar, mogu da osetim u svojom životu. Jeste. Kad ćemo
kompjuter da igra je Benny Trent. Hvala vam. Ja malo sam mi sudao. Sada mi se stvarno stvari da gleda nešto tično. Neću bre, teraj! Jebi ga. Ja sam stavila šifu na sve jedno. A gdje će oso? Čoso, eno ga tamo. Pazali su to neki Ali mislim da će izbraju dve utakmice. Najo! Postavi dve utakmice! Ja ne znam, kako može da ide s naočarima jebenu utakmice? Nas. Pešim sunce. Znači, ali što su smiješni s ovim pantalonicama i karapicama. Je crveno i ljubičasto i dole je belo. Bote, lepot. Koji dizajnira ove dresove. Vraćina! Dobre! Neki tron. Ili je ono kuće. Što sam je mazila. Što mi je hvala. Kako ti? Kako se ne smrzne? Lepo. A bila mi fora da krenu pade kiš. Pade kiš. Što? Ne. Pa ne bi njima odgovaralo. E dobro, ostalo je, šta? 3 minuta. Mm-hmm.
Touchdown, criminal. A najjači mi ovaj čičaj što je trčio kolo po ligandu. Šta, pobjedi? Šta? Nemam. Pol, tri minuta pred kraj. Ej, slušaj! Lazere, četiri kruva, igra četiri se kruva. Nikola! Nikola! Znači, verši pozadnje. Bio je dobar borac, dobro se borio. Bravo, Berto! Za Čenka i sve! Imaju četiri sekunde, samo tako da... To je to, bravo! Okej. Slušaj! Naše dete razvaljuje. Real. Mislim da je postigao tri touchdowna. Tri touchdowna i dva pretvaranja. I bacio pas traje. I bacio onaj pas. Ništa, sve to snima i posle izvadi ove, kako zove, karticu i nosi kući. Mi smo pravili glupe komentare, prvo, to je stija, prvo, on nije. Johnny, da, on mora da ima ovu utakmicu. To. Je ovo kraj ili? Poluvreme. Poluvreme? Sad će ovde da budu ove pasove. Evo, sad sam se... Sremi odbranu! Počinje! Go, go, go! Dobro, kraj tu, kraj će nasad. A brate, nije ni uopšte pratio. Pitao je ko je dobro i taj zvan ko drugi. I on bi pa dobro, nije u mogućnosti obavljao neke njegove tamo poslove. Tajni, on je tajni agent, easy. Ne. Bilo bi, a brate, ali uko su s njima, bukvalno je bolest. Gdje neke dinamike, ono, hajde dvijemo kameru i da trčimo prema, prema terenu, svaki put kad daju touchdown, kao, ne, da, touchdown, i onda uzumiramo. Ali to nije. Ajmo kući, Nikola. I evo ga, Kjer! Kuc, dođi. Ne mogu ga odzivaš, nek' mu padne teren. Ej, kurac. A brat sam ušao, a on će da se igra, tu će da ga ližem, izgleda.
tu usta. Aha. Go, go, go! A, ne. A ja, da. Uđi! Nekada. Nek se igra. Potješ do dobre sve dok ne počnu da laju, to onda ne mogu laći. O, juče, mama, juče, dakle, mi imamo komšiju koji mogu glasno pušta TV i sve. Dobro. I on je gledao juče prekriče pornike, nisam mogla da spavam. Da. Majke mi, no, i cijela kuća. Onda, onda mi to pričamo babi. I on kaže, po šta, ja nisam gledala pornike 2 godine. What the fuck? I onda tvoja majka i moja majka krenula da priču, da nju stalo pričaš pred unucima. Ona, šta ste vi, da nije bilo, da vi ništa ne znate, njih ne bi sad ni bilo. Onda krenu i dađu da viču na njih, onda posle baba kaže, a oni sve na internetu znaju. Dakle, baba kraljica majke mi, ona žena je meni, ja nju obožavam. Još ću hladno, jebite. Tebi nešto baš hladno, sunce se polje? Ma ne znam, to guva vesel. Zato tebi, zato se čudim kako tebi u majci. Kao, ja sam sad ko baba Nija. Ona žena u 3 džempera i 4 duksa i onda, onda viče na nas. Kako obucite se? Ajde. Ajde doma, pa idemo pa jebeni pula. Koji je rezultat? Uf, nemam pojma. Tam da je 3 touchdowna za nas, a ovi imaju više 2. Tako da. E, a za ručak imamo goć. Jesi ti ručala? Ne. Trpiš sve vreme. Ja sam znao da ćemo da ovde zaglavimo dugu i zato sam jeo ono što si videla u taksu što sam jeo. Ja nisam. Dobro, tek sam mi je sad ugladnela. Ja sam za doručak jela burek s mesom. Opa, dobro, izgleda da tebe ko moja mama može burek da te drži ceo dan. Pa ne može ceo dan. Ono može dosta vremena. Ajde. Ajde te mađije. Sedi na kamen. To bi sad bi baba rekla da ladi svoj postavljač. A. Da mi je strada postavljača. Evo, 42-26 rezultat. Za nas? Aha. Gdje je za njih? To je to, onda ih ta mane, onako kvalitet. Oh my God.
Luka, ja znam što mi je hladno, a nema majicu ispod. E, to ti je greška. Gdje? Mislim, ne znam se da nema majicu ispod. Ima, ima, ima! E, vidiš ti tebi sad malo. Pa jes malo za hladno. A ovima je jedni ti isti igrači i tu igraju i napad i odbranu. Pa, zavisi. Zavisi kakvi su igrači. Ako se može timu da menja igrač u napadu i odbrani, onda ih menja. Ako ne može, ako ima šest igrača, ko što ima u Jagodini, onda moraš da igra sve. Pa ja te to pitam. Zavisi, kažem. Misli, kako je sad u ovom trenutku? A, sad, pa da. Ti straje, baci je pas u vazdu. Kosovo dere ko junac. Što priča engleski. Nešto. Gde su najbolji Amerikanci? Ništa ne moguće.
Nogi djel! O, dobro hvata. Dobro hvata. Dobro! A brate, on je bukvalno stao tebe i tretan. Tu ti imam odmah! Brzo! Znači, glas da nisam čuo! Samo sam ti... Ej, Igre, ostaju tvoje kule, tvoje kule. Krek. Glas da nisam čuo! Krek. Tišina svi! Ovo mi treba intensiti. Real. Igra se, deco, opušteno igra! Opušteno, baš ti ne igra, opušteno, pored ovog što vrišta. Luka, ja li ti kažem? Vidaš pa? Vidi kada izbjegavaš. Ona ti je ti posluguje koje ću u PMS-u da ti ima. Ja ti je bez sebe posluguje. Monta! I ti se gricka, da gricka ovaj kao. Kuću odbrati, kraljevi, osim kad laju na tebi. Eto. Kao da mi je pala ka. Gledaj, ne, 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 pala ka. Evo opet. Izgleda polako, kresi kiš. Mislim da neće biti ništa od kiš, iskreno. Yes. Sad je za to malo topljeno. Oh. O Bože, ko... Dobro, skinuo je Viktor. Ovo su ih lijepo zajebali. Ali dobro, Viktor, se, Viktor lijepo skinuo flag, ovo. Thank you.
Thank you.
Tek mi još 2 minuta. Pa, tako kažu. Bravo, Luka! Samo nemo uvo da mi ne vještaš. Eto. To X! Da, ali oni su kiši morali da ga pojedemo, stalo još malo. Pa valjda. A je li to kupalo vrijeme nešto kraće ili za... Nešto. Vidimo se malo konjenice. Olja, vaj ruk! Rozala mi se čara. Ajmo! Bukvalno mu je pravo ustalo. Kako kada? Thank you.
da, sve u redu, bravo, majstore, sve u redu, sve u redu, sve postigli, da sam vidjela da su postigli. Nije mu skinuo flag, nego ga gurnu out. A izgleda mi da mu je skinuo flag. Vidja, pa to ti kaže, vidi nešto zeleno na podu. Ali ne može da se vidi jer je pod zeleno, ajde sad. Bravo, Strahinja, bravo! To je to, momci, pobjeda, kraj, to je to, jel? Ajmo, pa!